Hvala vam što ste došli. Kako ste? Kakva je situacija jutro? Sve ove informacije stižu, primjer je sedmodnevno je okončano i čim je primjer je okončano, odme ponovo krenula razmjena vatre. Kakvim informacijama vi raspolažete? Šta se dešava u ovom trenutku u Gazi? Ja mislim da je jutros, rano jutros, Izrael, izraelska okupacijona vojska nastavila i agresija nad palestinskog naroda, nenaružan narod u pojasu Gaze, i ja mislim da oni hoće da nastavi svoj genocid i svoj istrebljenje palestinskog naroda u pojasu Gaza, jer kao što znate, ono, cilj ovog rata, u stvari tu nije rat, tu je agresija. Jer rat tu se podrazumeva da ima dve vojske, a tamo ima samo jedna okupacijona vojska što predstavlja Izrael. A Hamas tu je jedna politička stranka, tu i nije vojska. I zbog toga, cilj ovog agresija, cilj ova izraelski agresija nad Palestinom, tu da bi isterali 2,5 miliona Palestinca iz pojasa Gaza, da bi su ih isterali tamo u Sinaju, i da bi su smanjili broj Palestinci u pojasu Gaze i istorijska Palestina, jer u istorijska Palestina sad ima 7 miliona i 350 hiljada Palestinaca, a ima tamo 7 miliona Izraelca. I zbog toga te demografska neravnoteža za njih to ne odgovara. I zbog toga oni su počeli sa taj rat, za taj genocid, za taj agresija, da bi su isterali Palestinci sa svoje zemlje, da bi su smanjili naš broj tamo. I oni imaju plan, isti plan, ne samo u pojas Gaza, nego u zapadnoj obali i u istočnoj Jerusalem. I zato Izrael nastavlja te agresija, i nije slučajno to je se desilo kad bio državni sekretar Blinken bio juče kod njih. Jeste, juče bio kod izraelskog predsjednika. To znači da Amerikanci, učesnici, ili su dali njima zelenu svjetlost da nastavljaju njihov agresija i njihov teror, njihov masakr, zločini nad palestinskog naroda u pojasu Gaze. Kažite mi koliko sve ovo može da traje. Evo, danas je okončano se to primirje koje je trajalo 7 dana. Katar ponovo insistira na tome da se nastave razgovori o primirju. Znate šta, najgore, a gledali smo te slike protekla 2 meseca, stradaju nevini ljudi, stradaju deca. Da, znate, od jutra do dan, do sad, evo, za nekoliko sati, više od 40 tu su nastradali tamo, Palestinci. I od njih tu je skoro polovina, tu su deca. To znači da je Izrael samo bombarduje civili. Izraelci oni pokušavaju da nađi izgovor za bilo šta. Oni ni samo u ovom ratu, nego pre toga, oni uvijek laži i deli laž, i oni ranije i uvijek njemu išlo te laž. Ali sad ima društvene mreži, ima sve se vidi. I zbog toga sad ceo svijet otkruju njihov laž i njihova lažna propagandi što deli od sve. Kao ono što jednom su rekli, kao da ima ukidano deci. A oni ko su ukidani deca, tu su naša deca, ko su ukidani od te bombardovanje, izraelska bombardovanje. I imam ja snimci, ja mogu da vam pokažem kako oni ubijaju deca. I evo sad, od kad počeli... Jeste slali te snimke, na primjer, u Ujedinjenim nacijama? Je li to objavljeno negde osim na društvenim mrežama koje sada pominjete? Ovaj sukob ne traje samo od 7. oktobra, prethodna 2 meseca. Ovaj sukob između Izraela i Palestine traje mnogo duže, gotovo 100 godina. Jeste. Kako je moguće da ništa nije urađeno, ni jedna ni druga strana, da ne dođe do ovoga? Da se interesi jedne i druge strane zadovolje na neki drugi način? Da li je bilo moguće naći kompromisno rješenje ili je svako vukao na svoju stranu? Znate, kao ono što ste rekli, ovaj genocid, ovaj masakr nad palestinskog naroda od 1948. godine do dan danas,
Evo, preko juče bilo, tu je 29. novembar, tu je dan solidarnosti sa palestinskog naroda. A taj dan, jer tad u 29. novembar 1947. godina, tad si napravljenu najveća nepravda palestinskog naroda, jer tad bilo podeljena naša domovina, što je se zvala Palestina, uvijek se zvala Palestina, oni su podelili Palestina na dve države. I nažalost, oni su samo ostvarali država Izrael, a država Palestina nije se ostvarala, nije imala suverenitet do dan danas. A evo mi smo, bez obzira mi kažemo da je međunarodna prava i onu odluke Ujedinjenih nacija i te rezolucije, tu su nepravedne za nas, ali mi smo... A zašto su nepravedne? Nepravedne jer oni su uzeli naša država, naša zemlja, tu je Palestina, cela Palestina tu je naša. I plus toga, mi smo prihvatili palestinski narod i palestinska oslobodačka organizacija, mi smo prihvatili dijalog, politički dijalog i prihvatili smo da imamo rješenje dve države. I evo u 93. godine mi smo potpisali sporazum da imamo mi svoj, naš sovrana država na zapadnoj obala i pojas Gaza, uključujući sa istočni Jerusalim kao glavni grad. A tu je predstavlja 22% od istorijska Palestina. Mi smo to prihvatili. A oni za uzvrat šta su uradili? Oni ubijali Ishak Rabin, on koji je potpisao. Posle dve godine i posle su ubili Yasser Arafat otrovom. I počeli su od tad do dan danas, ranije, kad u 93. godina, tu je bilo oko 100.000 doseljenik, te kolonijalni doseljenik tamo u zapadnoj obali. A sad ima oko 800.000. Jer faktički oni nisu prihvatili, nisu pridržavali bilo koji tačka od te sporazume što smo potpisali s njima. A zašto se nisu pridržavali tih sporazuma koje ste potpisali? Jer... Mislite zato što su imali podršku i leđa Sjedinjenih Američkih Država iza sebe? U čemu je problem? Zašto vi niste imali nekog da vas podržava tako? Evo, posljednje vesti govore da je više od 30 mrtvih u napadima Izraela na pojas Gaze. Katar i dalje insistira da se obnove pregovori i da se primirje produži. Da li će doći? Sa kim vi pregovarate? Uvek se postavlja pitanje od kad je počeo ovaj sukob na Bliskom istoku. Znači, Palestina, Izrael, a Hamas... Kakav vi odnos imate prema Hamasu? Oni ga tretiraju kao terorističku organizaciju. To nije tačno. Šta je za vas Hamas? Znate zašto? Jer ono pre dve godina bilo tamo neki predlog da se preglasi Hamas kao teroristička organizacija u Ujedinjenih nacija, a to nije išlo. To znači nije išlo čak i u pomoći narodne prava. A mi su kao palestinci, palestinski narod, naš jedini legitimni predstavnik, tu je PLO, tu je palestinska oslobodačka organizacija, koji predstavlja svi palestinci unutar Palestina i van Palestina. A šta predstavlja Hamas? A Hamas tu je jedna politička stranka. Tu je jedna politička stranka, nije predstavnik palestinskog naroda. I zato ono kad kažemo da je Izraelci, oni su tražili uzgovor da bi su isterali Palestinci. Oni na taj način pojačavaju Hamas. Oni ne može, nikad oni ne može da unište Hamas, kao što kaže. Oni lažu. Čekajte, da li to onda znači Netanjahu je rekao da je njima cilj da unište Hamas, ako ne unište Hamas, da je sljedeća na redu Evropa? On je laži. On laži, on ne može. Ne može ni Izrael, ne može da unište Hamas, ne može da unište bilo koji palestinska politička stranka. Tu ne može. Tu nije dostigli cilj. On stavljao. Ja mislim da je Netanjahu, on kad si prekida te vatra, kad je primirje, dobro? Da, kad bude primirja i kad konačno se prekida te rat, on ima da izgubi svoj politički život i zbog toga na taj način on hoće da produžava i svoj politički život i politički život svoj
ono što ko su s njim, tu kao Bin Gavir, kao Smotrić, kao taj Amihaj koji tražuju od Izraela da baca bomba nad pojasu Gaza. Znate šta, juče pomenuli smo malo pre Antoni Blinkena, on je na Bliskom istoku razgovarao, bio je u Izraelu i komentarisao kako Izrael mora da učini više da zaštiti živote civila. E sad, o tome se može raspravljati. Konkretno se ne čini ništa po tom pitanju. Da. Svakog dana, od kad se produžava i traje ovo primirje, razmenjuje se određeni broj talaca, ali nisu svi taoci razmenjeni. Koja je tu sad trgovina i dokad bi sve ovo moglo da traje? Ovo onda je priča koja ide u nedogled. Šta konkretno vi, šta Palestina i da li uopšte nešto može da uradi da se ovo okonča? I da li ste spremni da sednete za pregovarački sto? Znate kako, više smo puta pričali ovde od kad je počeo ovaj sukob, bili ste gost, vi bio je gost ambasador Izraela. Vi niste spremni zajedno da sednete za sto i da razgovarate. Zašto? Slušajte. Slušam. Ono, da ja znam. Slušajte, ono što sad se desi tamo u veza je te tauci. Jeste vidjeli za uzvrat šta su pustili Izraelci? Vidjela sam. Pustili su ženi i deca. Tako je. Jeste ili ne? Tako je. To znači ono što kažem da je Izrael non stop deli laž. Ono faktički mi sad unutar izraelskih zatvorima do 7. oktobra bilo oko 5200 i sad oko 8000 palestinaca unutar te izraelske zatvorima. A tu većina njih imamo veliki broj deca i žena i čak i trudnici. I ima čak i trudnici koji se rađaju tamo unutar, koji porađaju unutar unutra ruševina, unutra neuslovnih... Unutar ne ruševina, unutar zatvora. I tamo i zadrži, i majka, i det. I šta se dešava? Oni njih zadrži, taj det, za godinu dana ili dve godina, poslije oni puštaju dete i ostane njegova majka u zatvor. Tu i tako oni. I zato oni kažu... Ja mislim da život njihove ljudi nije bolje od naš život. Tu ne može oni da se ponašaju tako u 21. veka. Iako oni imaju podrška od Amerikanci, od neke zapadne sile. Pa da li vam se čini sad kad govorimo o tome i kad pominjete Amerikanci, da se možda na neki način, ali malo retorika Amerike menja. Blinken je juče rekao da Izrael treba da se potrudi da izbegne novo veliko raseljavanje civila s obzirom da su je infrastruktura oštećena, bukvalno je sve sravnjeno sa zemljom, bolnice, vodovod. Da li vi ovo doživljavate kao promenim narativa Amerike ili je to samo za neku njihovu unutrašnju upotrebu s obzirom da se Americi bliže izbori? Jel imate utisak da je podrška Izraelu manja ili apsolutno se ništa nije promenilo? Izrael u svetu nema podrška. Jedina podrška od zvaničnici Amerikanci... Pa imaju podršku od zvaničnika. Kako mislite da nemaju podršku? Od zvaničnici. Ja kažem od zvaničnici Amerika... A od koga nemaju podršku? Od ceo narod... Mislite što cela planeta ide, protestuje... Međunarodna javnost, da. To je tačno. Međunarodna javnost protestuje, ali šta međunarodna javnost može konkretno da uradi? Rat ne prestaje. Da, znam, rat ne prestaje. I znam da je ono što rekli Amerikanci, evo vidimo od jutros do dan danas, moja informacija je da je preko 40 ko su već nastradali tamo, ima još puno ko su ispod ruševina. To je moja informacija pre nego da uđem u... I zato ono što kažem, te podrška, ono što daju i treba tu na pogrešnom mjestu te zapadne sile daju. Jer oni faktički, oni daju podrška za agresora, za onu koji vrši genocid, za onu koji vrši zločin nad palestinskog naroda. A oni na drugom mjestu, oni ne rade tako. Nego kako? Jer, evo, na primjer, evo, gledajte, oni, treba oni, po njihov stav, kao što se kaže, i treba da pomože oni, da pomože palestinski narod. Pa je li pomožu palestinski narod? Oni ne pomaži. Oni daju podrška Izraelcima. Jer Izrael, tu je kolonijalni projekat Amerika. Pa zbog toga oni podržavaju.
I zbog toga, zbog neki interesi, zbog neki... Koji su još interesi, osim što je Izrael kolonijalni projekat Amerike? A to je glavni. To je glavni interes. A sad, zbog te... te izbori što se desi sad u Americi. U Americi sljedeće godine, tako je. I ja mislim da ono sad što daju Izraelci, taj podrška, to je prava licimerija od te zapada. Jer oni na jednom mjestu oni daju oružje, sve mogućnost, a kod nas daju agresora. A od čega, od koga konkretno vi kad pričate ko podržava Izrael, od koga vi konkretno možete da očekujete podršku i da li ta podrška može da bude dovoljno jaka i ko može da utiče na glavne aktere da se ova priča završi, da taj rat konačno prestane? Da. Znate, ono što mi tražimo, mi tražimo da se ukonča ovaj rat. Ova agresija nad palestinskog naroda. Od koga tražite da se ukonča rat? Mi tražimo od sve moćni ljudi, i od Amerika, jer Amerika on može odmah da zaostavi te genocije. Pa dobro, šta vam kažu Amerikanci? I plus toga, mi imamo... Kad razgovarate dosta... s njima, s njihovim predstavnicima. Šta kažu Amerikanci? Juči bio Blinken kod nas, bio kod naš predsjednik u Ramali. I naš predsjednik tražio od njega da te premirja i te pauza, što se kaže, tu da pretvara u konačni prestanak te agresija nad palestinskog naroda i da se omogući humanitarna pomoć da ulazi u tamo i medicinske pomoći i da u njemu stav, jasan stav palestinska oslobodilačka organizacija i država Palestina, da mi smo protiv istiranja bilo koji palestinca sa teritorija Palestina ili u pojas Gaza ili u zapadnoj obali i istočni Jerusalim. Plus toga, mi smo rekli da je palestinski problem. To ne može silom da se reši. To samo može političkom dijalogom i poštovanje međunarodne prava. Završite, pa ću vas pitati. Očigledno ne postoji volja za političkim dijalogom. Evo, dva mjeseca se ubijaju ljudi, uglavnom nevini stradaju. Svjetska zdravstvena organizacija je saopštila da je zaraza na pomolu u tom delu. Mi kad kažemo dijalog, to ne mora da bude pregovoranje. Da se sedne za stopat, nego šta za vas podrazumeva dijalog? Jer mi smo pregovarali sa Izraelima dosta, sad gotovo mora da si Izrael da poštoji međunarodna prava. I da poštoji, da mi imamo, mi kao palestinci, mi imamo legitimno pravo da imamo svoj sobstvena država na ono što dao međunarodne prava na zapadnoj obali, uključujući Jerusalim, istočni kao glavni grad i pojasu Gaze, i da imamo svoj suverenitet i da se povuči izraelska vojska sa naša teritorija i da povuči te kolonijalni teroristi. Te kolonijalni teroristi, ja kažem pravi teroristi, jer oni su već evo, dva mjeseca oni su ubili skoro 220 palestinaca. I tu su naružene ljudi. Tu su bandi, tu su naružene bandi. Faktički bandi. Nije tu, kad, na primjer, kažem bandi, da tu je prave naružene bandi tamo u zapadnoj obali. Oni teroriši tamo. I zato i da si omogući palestinski narod da imamo naš suverenitet na naša priznata država. Mi faktički imamo naše institucije, imamo sve, imamo. Samo nama fali da povuče Izraelska od naša država. I ceo svet priznaje država Palestina. I čak Amerikanci, oni kažu, mi smo sršenje dve države. I Amerikanci kažu, ali oni do dan danas nemamo mi državu, nemamo suverenitet na naša država. Zašto nemate suverenitet? Jer Izraelci okupira naš teritorija. Evo, gledajte sad. Zašto mi nemamo vojska? Jer Izraelci, oni zadrže sve granice. Izraelska vojska ratuje sa Hamasom. Vi ste rekli da je to politička partija, je li tako? Ne ratuje sa Hamas. Oni ratuju protiv palestinskog naroda. Oni je uzgovor da oni ratuju protiv Hamas. A šta Hamas onda radi tamo? Šta se onda desilo 7. oktober? Kako to? Znate, mi kažemo, kao palestinci, mi smo prihvatili međunarodna prava. To uvijek mi kažemo. I evo, ja sad ponavljam. Ono što nama da međunarodne prava, mi prihvatimo.
Međunarodne prave šta kaže? Kaže da pojas Gaza, zapadnoj obali, uključujući istočni Jerusalim, tu je okupirana teritorija od strane Izraela. Izrael tu je okupatorska zemlja, država. I te njihov vojska, tu je okupatorska, tu je po međunarodne prava. A ono po međunarodne prava, svaki narod koji je pod okupacijom ima pravo na samo odbrana i na naružena borba. I plus toga, i tu im po međunarodne prava, mi smo prihvatili mirne rješenje sa Izraelom. Mada mi imamo pravo po međunarodnom pravu na naružena borba protiv Izraelcima. A mi smo prihvatili mirne rješenje sa Izraelcima, a oni nisu htjeli. I plus toga, ono sad, kad kažu Izrael ima pravo na samo odbranu, Izrael je okupatorska država, ona nema, okupator nema pravo na samo odbranu. Dobro, tu je agresija, tu je predstavlja agresija. Dobro, treba jasno neke stvari da se izjasni. Kada sve ovo govorite i kada sam vas pitala šta je Hamas, da li je to turistička organizacija ili partija, šta se onda dogodilo to 7. oktobra? Pa nije mogao sukob da nastane tek tako. Za rat... Ja ću da vam kažem. Za rat su potrebne dve osobe, ne može čovjek, ili može da ratuje sam sa sobom. Ali u Palestini sam potrebno jedan, Netanjahu tamo, jer on je ratio protiv naroda. Ali ono što vi kažete, ono što pitate... Jesu oni u nekom dogovoru onda sa Hamasom? Ja to tako doživljavam, ako vi kažete, pa mi Palestinci, mi nismo hteli, mi smo sve hteli dogovorom da rešimo, da se dogovorimo, da se poštuju naša prava. Znate... Kako su onda... Na najgori mogući način prekršena od tog oktobra. Prvo da odgovorim na vaš prvo pitanje. Znate koji da povod za bilo koji Palestinac, da li stranka, da li pojedinac, da pravi nešto protiv Izraelci? Izraelci, jer oni faktički okupiraju naš teritorija. Kad odi Izraelci, kad se povlače od naša teritorija, neće da budi bilo koji povod za bilo koji palestinac ili bilo koja stranka... Dobro, pitanje je da li će se povući. Oni očigledno ne žele da se povući. Pa oni moraju da povući. Oni, samo nešto da znati. Oni kad tad mora da povući od naša teritorija? Ko mora da se povući? Šta znači kad tad? To znači... Danas, za 10 dana, za 5 meseci, za 10 godina. Mi smo tu, mi smo na naša teritorija, mora ona da povući. Mi, palestinski narod... A ko će da plati tu cenu? Mi nismo... Mi palestinci, naš narod, tu nije pobedljiv narod. Kao i srpski narod. Nije pobedljiv narod. Ni može bilo koja sila da te agresori, što predstavlja država Izrael, oni kad tad mora da ode sa naša teritorija. I oni dok oni na naša teritorija, oni uvijek ima da daju povod za bilo koja strana da njih napadne. Ali oni da bi su htjeli mir, da bi su htjeli da živi normalno, oni su bi povukli, oni su bi prihvatili međunarodne prava, oni su živili kao mirna država, ali oni teroriši ni samo kod nas. Oni bombarduju Libanu, bombarduju Siriju, bombarduju, danas sam čuo, u Jemenu tam bombarduju. Jeste, bilo je mrtvih juče. Pa tu je banda, tu je ni država, čim tako se ponaša. I zato mi kažemo, kad kažemo mi kad tad mora da povuče, tu mora da povuče, oni ne može silom da reši palestinska pitanja. Tu mora političkom rješenje da ima i da imamo mi naš suverenitet. Bez toga nema šansa. Ja ako vama kažem nešto drugačije, ja vama lažem. To je istina što je, treba ceo svet da zna za to. Pa dobro, rekli ste juče da je Blinken bio i sa vašim predsjednikom da je razgovarao. Vi insistirate na tom dijalogu, na političkom rešenju krize, dok ceo svet insistira na tome. Rat se vodi, sradaju žene, deca, svaki dan se pušta između 30 i ne znam 50 talaca, nekad manje, nekad više. Do kada ovo sve može da traje? Jer sad se postavlja pitanje ko bi trebao da upravlja tom oblašću nakon rata, nakon kod rata. Pitanje je da li će rat ikada se završi. Ovako sad kako gledamo kakva je situacija na terenu, ne znam, jeste vi optimista? Znate, tu je u politika, tu i nema optimizam i... Pesimizam. A šta? A čega ima u politici? Evo, vi ste diplomata, kažete mi čega. Znate, u politici, mi imamo palestinci, mi imamo naš cilj. A šta je vaš cilj? Tu da mi da živimo u miru. Da živite u miru? Da, da živimo u miru,
A kad mi živimo u miru, mora izraelska vojska da povuče sa naše teritorije. Da li možete sa Izraelcima da živite u miru, da budete dobre komšije? Čim smo potpisali u 1993. godina, naš vođa Jasir Arafat, on potpisao. To znači, može. A oni neće mir. Oni? Ko oni? Da, oni Izraelci. Ja kad kažem... Izraelci kao narod ili trenutna... Izraelske vlada, tu je faktički sve vladi. Sve vlade Izraela, neće. Većina njih, da. Evo, za vreme Rabin, on je hteo da sklopi sporazum i sklopio sporazum. Posle došao Netanjahu, posle došao i Sharon, taj ratni zločinac. I isto, i Netanjahu ratni zločinac. I poslije došao i Olmert, i za vreme kad došao Olmert, mi smo imali dosta pregovori. I čak za malo smo stigli do neki sporazum. A ono, na isti dan kad treba da ide, da se stane sa naši predsjednik Mahmud Abbas, on su ga vodili u zatvor. To znači, zna si ko hoće mir, ko neće mir. I poslije on su menjali vlada i poslije došao Netanjahu i evo, tu počela te serija. I zato, ja mislim da je sad poslije otvoren svet, jer postao ceo svet sad kao malo selo. I zato svi se zna, svi se vidi. Zna ko je u pravu, zna ko je nije u pravu. Zna ko je laže, zna ko je u istina. Zna ko je živi od 1948. godina do dan danas. Živi u logorima, živi pod masakrima, pod genocida i uzbjeglici. I zna ko je samo deli laž i lažne propagandi. E pa sad se tu postavlja jedno drugo pitanje, pošto možemo da kažemo da su sukob usijane glave i jedni i drugi, i pitanje ko bi sad trebalo da upravlja tom oblašću i sad da se sutra postigne dogovor o primirju. Izraelci tvrde da Hamas mora da se učini. Bivša izraelska ministarka pravde je rekla da bi možda bilo najbolje da zemlje saveznici iz okruženja upravljaju tim područjem dok se, ako mogu tako da kažem, strasti ne smire. Znate, te ministarka, tu je koleginica od... Od koga? Od Ben Gafir i Netanjahu i Amihaj i Smotrić. A šta kaže vaša ministarka? Šta kaže vaša ministarka pravde? Zamislite, ona da nam odredi kako mi da živimo. A dobro, ona je predložila, ne određuje vam. Mi ne tražimo njen predlog. Mi izraelski predlog. Mi kažemo, tu je palestinska stvar. Oni nek povuče od naša teritorija, mi ćemo sami da se snalazimo i tad, kad oni budu povukli, poslije mi odgovaramo za sve. Ali oni da nam ispod bombardovanje, da nam predlože to, to nikad tu neće da budi. To je samo palestinska stvar. Ono što će da se desi. A predlaže se i denacifikacija? Mi ne tražimo... I Putin je to čak pričao o tom. Pa dobro, kad pričamo za prijatelji, dobro. Za neki prijatelji tu nešto drugo. Ko su vama prijatelji danas? Mi faktički naši prijatelji. Imamo mnogo prijatelji. Ko su vam prijatelji? Ono, mi u celu svijet. Evo, naši prijatelji, ne mogu da ih nabrojam koliko, ali od Savjeta bezbednosti. Da budem konkretna. Od Savjeta bezbednosti. Šta je Savjet bezbednosti uradio? Šta je Savjet bezbednosti uradio konkretno u ovom sukobu? I sve arapske zemalja, islamske zemalja. Ali kako vas podržavaju? Podržavaju se tako... Bili smo svedoci, protestuju ljudi širom sveta. Kako vas konkretno podržavaju? Tako što će da zagovornicom osude zločin? Znate, mi nismo tražili od bilju koji da nam pomogne vojnički. Mi kažemo da je preko silom ne može da se reši palestinska pitanje. Zbog toga mi smo prihvatili da nismo prihvatili da ima politička rješenje. I da idemo po političke rješenje, po međunarodne prava. To je jedno. I drugo, kad vi kažete za solidarnosti, međunarodna. Ne, to je pomaže. I čak i ljudi. Kako pomaže? A ja vama kažem kako pomaže. Evo, gledajte. Kako pomaže ako mi... Pogledajte kakve slike gledamo. Možda ne pomaže direktno i te genocid, te masakar koji vrši Izraelci nad Palestinci, ali pomaže, jel sećate onaj apartheid u Južnoj Africi?
koju ukidao, okončao apartheidu u Južnoj Africi. To je međunarodna javnost i međunarodna solidarnost. I ta je solidarnost sad sa palestinskog naroda, sa palestinskom naroda, sa dašnjim je solidarnost. Ja sam siguran da će da približi taj dan gdje bude okončao izraelska okupacija, izraelska apartheid, jer Izrael nije samo okupatorska država. To je rasistička, to je apartheid, to je Izrael, to ne može niko da definiši, to je nije obična zemlja. To nije obična država. I zato oni vrši i genocid, vrši masakr, vrši ratne zločine nad Palestincima i nad ostali čak susjedne zemlje. I zato ja kažem da i te podrška to nama pomaže kao Palestinci. I tu se zna ko je u pravu, jer mi smo u pravu. Mi Palestinci, mi pravu, jer tu je naša zemlja. I mi smo već 12.000 godina mi živimo u našoj zemlji. Dobro, ja razumijem šta vi hoćete da mi kažete, ali situacija na terenu je nešto potpuno drugačije. A oni su došeljaci, većina njih su došeljaci. Mi ne kažemo za Jevreje koji su živjeli kod nas. Kad ja kažem Palestinci, ima neki ljudi misli da je Palestinci su muslimani. Mi smo muslimani, pravoslavci, katolici, kipti i Jevreji. I čak ima taj deo Jevreji, Palestinci, oni do dan danas ne priznaju državu Izrael. Čak oni imaju ekstremnije stavovi prema Izraelu. Tu su Jevri. A te Jevri, tu su Semiti. Ja kažem za Semiti. Ali oni koji, na primjer, koji je iz Hazarska carstvo, oni koji su došli iz Evropa, tu nisu Semiti. I tu mi kažemo, oni su došli kod nas, plus toga mi smo prihvatili. I prihvatili on da dođe. Nismo prihvatili, silom došli. I Englezi su njih pomagali. I kad Englezi njih pomagali, i tad Amerikanci i Englezi, oni su podelili Palestina na dva dela. Nepravedno to je bilo. I poslije mi smo prihvatili. Jer mi ćemo da rešimo te problem da bi živio naš narod u miru. A oni do dan danas, oni ne daju nama da živimo u miru. Pa ovo uopšte ne deluje optimistično što se dešava na terenu. Želim za kraj da vas pitam kako Palestinci gledaju na one vođe Hamasa koji su sve ovo vreme sigurni u Kataru sa svojim porodicama, koji su bezbedni, kojima se ništa ne dešava. Vi ste rekli, nije Hamas teroristička organizacija, to je politička organizacija. Da. Politička organizacija koja mnogo toga određuje u ovom trenutku u Gazi. Znate... Jel vi pregovarate sa Hamasom ili razgovarate s njima? Šta vam oni kažu? Ja vama ponavljam da je jedini legitimni predstavnik palestinskog naroda tu je PLO, Palestinska oslobodačka organizacija. Dobro. Pa ću da vam kažem. Okej, ja vas pitam za Hamas. Da, ja ću da vam nastavim. Ja ću da nastavim moj odgovor. I sad, Izrael nije hteo da nastavi te pregovori i poštovani sporazumi sa PLO. I zato oni su počeli zadnje nekoliko godina oni da sklopaju sporazum sa Hamasom. Izrael? Izrael, da. Pa primjer je više puta oni su imali. Sad neki laik koji nas sluša će reći, oni šuruju. Oni više puta su, nije to vreme, ali ja imam te mnogo podaci. Znate Netanjahu šta je rekao? Šta je rekao? Tu možete da naći na internetu. On kaže, mi pomažamo Hamas, jer tu je jedini način da se ne ostvara palestinska država da bude podeljena zapadna obala i pojas Gaza. Ali mi kažemo za naš odnos sa Hamas. Hamas na kraj tu je palestinska politička stranka. Niste mi odgovorili na pitanje. Kažite mi kako gledate na one vođe Hamasa koji su sad na sigurnom i njihove porodice su na sigurnom, bezbedni su dok se u Gazi dešava katastrofa, evo već dva meseca. Nemam komentaru. Ali mi kažemo da mi... Ne osuđujete ih, to hoćete da mi kažete, samo nemate komentar. Naš, mi, ono što ja znam, dobro, da je naš predsjednik Mahmud Abbas, on je unutar Palestina. I sve izvršni komitet PLO, Palestinska oslobodilačka u Palestina. Sve naši premijer, naša vlada, sve su unutar Palestina. I mi smo tamo, i mi smo odgovorni za
ljudi koji živi u zapadnoj obali, uključujući u Jerusalim, i u pojasu Gazi. I čak i sve ono što potrebno za ljudi, za škole, za medicinski, za sve, tu odgovara naša vlada. Ajde, kažete mi sad. Da. Za kim biste bili spremni da sednete za pregovarački sto s izraelske strane i da kažete dosta je vreme da se ovaj rat završi, da živimo u miru, ili niste spremni uopšte da razgovarate u ovom trenutku? Ne, ne, mi smo uvijek spremni. Pa sa kim? Pitamo sa kim? Ja ću da vam kažem. Ti pregovori sa Izraelom, tu nema... Nema pregovora, nema, sad hoćete. Ne, ne, nema rezultati, nema rezultati. Mi nema pa znači pregovor. Rat neće da se A završi. Oni su odustali od te pregovori, od 2012. Od tad ništa nije bilo u pregovori s njima. Ali mi kažemo da je ono što mi tražimo, da bude međunarodna konferencija pod pokrovitel Ujedinjenih nacija i da ne budi Amerikanci jedini posrednici. Nego ko da bude? Da učustvi. Znači budu... I Amerikanci, i Kinezi, i Rusi, i Evropska unija, i ono koji hoće da te druge sila, može Japan, može... Mi nemamo protiv bilo ko da učestvuje u te međunarodna konferencija i da se reši palestinska pitanje na temel međunarodne prava. Ali dobro, evo kažem. Na temel međunarodne prava. Da li zaista mislite da jedna konferencija može da reši bilo šta? Da može da... A zašto na drugom mjestima su rešili te konferencije? Evo, na primjer, na Balkanu ovdje, oni su pravili taj i rešili su problem. I svuda su rešili. Pa reše malo, pa onda kad im odgovara, zapale ga. Može da bude rešenje. Tu može, kad Amerikanci, kad hoće, ono može. Znači, Amerikanci u stvari da hoće, oni ovo mogu da reše sutra. Da, jeste. On sigurno, jer i da bi su mogli da kaže Izrael prestani, ono sigurno bi odmah. Da. Odmah, jer tu je njihov projekt. Tu je zapadni projekt, Izrael. Znate šta? Kolonijalni projekt. Ja zaista želim da ne ovaj, neko svaki rat na ovom svetu stane i da ljudi počnu da žive u miru. Pratit ćemo ono što se dešava. Situacija nije baš optimistična, ali očigledno ćemo pričati na ovu temu i sutra, i preko sutra, i za 10 dana, i do kraja godine. I mi se nadamo, jer... Je li ima izgleda da do nove godine rat stane ili nema? Mi se nadamo da je odmah, jer i mi tražimo da je odmah tu prekida. Ali tu je jednu stranu. Tu je jednu stranu agresija. Tu je agresija, nije rat, tu je agresija. I ne može, jer Izraelci, oni sigurno, ja vam kažem, njihov cilj, da bi su smanjili broj... Njihov cilj da vas protjera, shvatili smo to. Da bi su smanjili broj palestinci. Njihov cilj da vas protjera, vaš cilj da zadržite svoju teritoriju. Mi nema šansa mi da napustimo naša teritorija. Mi ćemo da ostanemo tamo. I oni, znate, oni znaju da mi nećemo da napustimo naša teritorija. Zbog toga oni sad radi da ne omogućuju život u pojas Gaza, da bi su ljudi morali da idu na drugo mesto. Oni tu Izraelci radi sad. Jer oni sad, gledajte bolnici, faktički... Ma gledamo, strašno je. Evo ja za kraj mogu samo da kažem da se nadam da će u Kataru biti postignut ponovo dogovor da se primirje produži, da se koliko toliko zaustavi ili smanji stradanje stanovništva u pojasu Gaze. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vama, prijatno. Ja predlažem, jel možemo malo da nekako, ako je uopšte moguće, da opustimo tu situaciju. Mislim, muzika je nekako hrabrila i ljude koji su se borili za slobodu.